Na svetskom prvenstvu para atletici koje je održano u Parizu ovog leta, reprezentativci Srbije osvojili su 5 medalja. Najuspešnija predstavnica naše zemlje bila je Piroćanka Saška Sokolov sa 2 srebra u bacanju koplja i trci na 200 metara. Za dlaku joj je izmakla medalja i u trci na 100 metara gde je bila četvrta. Podsjećamo da je Saška Sokolov ranije na evropskom prvenstvu u Bydgoszczy u Poljskoj osvojila 2 zlatne i 1 srebrnu medalju. Imala je zapažene plasmane i na paralimpijskim igrama u Rio de Janeiro i Tokiju. Ovo je ipak kruna njene dosadašnje karijere. Pa naravno, meni je cilj da jednog dana osvojim to svetsko i olimpijsko zlato. Evropsko već imam u rukama, parasport nije to što je nekada bio, to su već vrhunski rezultati i ozbiljni rezultati, neki se mere sa redovnom atletikom. Tako da mnogo rada i truda treba da se uloži u taj sport, tako da ja jednog dana se nadam da ću osvojiti te medalje i sanjem i dalje svoj san. Na svakom velikom takmičenju Saška pomera granice svojih mogućnosti, posebno u sprintu, gde su ispred nje u Parizu bile samo tamnopute atletičarke. Uz to je bila i povređena. Pa naravno, u sportu uvek može da se napreduje, ja samo kažem, molim Boga da me zaobiđu povrede što se tiče toga. Sada sam bila, nažalost, povređena, nisam bila potpuno spremna, ali opet, išla sam da biram ili ću da odustanem ili da se borim svim srcem, izabrala sam da se borim, pa sam rekla ako treba da završim karijeru posle ovoga, završit ću i ostavit ću srce na terenu, ali opet sve se isplatilo i sav trud i vera u Boga, vera u sebe, vera u trenera s kim radim. On je verovao u mene da mogu, dao mi vetar u leđa, bili su bolovi, bilo i suze, i znoje i krvi, ali smo na kraju svega toga uspeli da uzmemo medalju. Već na ovom svetskom prvenstvu Saška Sokolov je izborila plasman na paraolimpijske igre koje će se naredne godine održati u gradu svetlosti. Tako je, sada su uvedena nova pravila i prve 4 sa svetskog prvenstva idu direktno za Pariz 2024. godine. Ja sam na 100 metara, nažalost, bila četvrta, hvala Bogu, opet sam završila tu trku. Imam drugo i opet još jedno drugo mesto, tako da sam i sa 200 metara i kopljem direktno otišla u Pariz. Pre toga imamo svetsko prvenstvo u maju koje je u Kobeu. Naravno, za to se sprema, ali pik sezone su paraolimpijske igre koje će sve biti predodređeno za njima. Kao i svi vrhunski sportisti, Saška imala kratak odmor. Naravno, provela ga u svom rodnom gradu, gde se nakratko družila sa svojom porodicom koja sticajem okolnosti rasuta širom Evrope. Već po povratku u Beograd počeli su treninzi. Saška je članica atletskog kluba Crvena zvezda. Sve njene misli usmerene su ka Parizu i paraolimpijskim igrama naredne godine, na kojima će pokušati da dosanja svoje snove. Da će Bog da u čast Saške Sokolov čujemo himnu Bože pravde ili da je vidimo na nekom od pobedničkih postolja u disciplinama u kojima će se takmičiti.